Ćao svima ljudi i dobrodošli u moj novi vlog. Upravo sam završila s Anđelom koja je iza kamere, nadam se će doći. Neće. Hello. Ćao. Upravo smo završile snimanje videa koji ste naravno već gledali za ponedeljak, to jest za danas. Snimam vlog u nadi da će biti nekog materijala do petka da ga objavim. Znam da volite gledate vlogove, ja volim da snimam. Tako da, zašto da ne, odosmo na kafu. Snimali smo posljednje 4 sata, ja mislim, tako da smo zaslužile tu kafu. Doručkovali nismo ni ona i ja, trenutno je 5:30 popodne, tako da odosmo da jedemo, pijemo, pa se javljam kad bude nešto zanimljivo u mom životu bilo. Daj da pođi. Spati Morisonije. Koji ugao, a? Ovo je najodvratniji ugao ikada. Ema, vidite kako je lepa, ljudi. Anđela me hvali ceo dan. Pa kad jesi lepa. Mi smo inače u kafeteriji, popila smo naše piće, mislim, barem ja sam ga popila. A Ema šteka. Tako da, eto, htjela sam da pokažem Emu. Evo mi ljudi u kolima. Veljenog tate, ako ćemo da budemo precizni. Uputili smo se Velje i ja po Auroru i moju mamu, idemo u selo. Ja se zvijem, ostavaju cigaru upaljenu, pa mi sve ide dim u kameru, nebitno. Tako da, ništa neću da vas davim ovdje pretjerano, uglavnom idemo po njih, tako da će vrlo sljedeći kadar biti sa Aurorom, zbog čega sam kao mnogo srećna. I, mislim, nije bila čitava 24 sata kod moje mame, ali dobro, nema veze. Onda ja čisto pozavršavam neke obaveze. I to je to. Ljubim vas puno. Šminka se odlično drži, kao od jutra si imam. Marginalna stvar, nebitno, uglavnom. Zezam malo grlo. Sprema se nevreme, tu ću sad da vam snimim. Biće haos. Nebo je crno, bukvalno. Tako da, šta da vam kažem, biće veselo. Nego vidimo se posle sa Aurorom. Ja ne znam da li to može se vidi na kameri. Ali nebo je bukvalno crno. Mislim da to definitivno ne može da se vidi na kameri, actually. Aurora! Šta imaš to, ljubavi? Zajem. Ma, šta je to? Šta je to? Zajem. Veliko? Da. Ko ti je kupio? Velja. Velja. Evo, ljudi, ja samo da vam se javim. Trenutno je ponedeljak. Sad ću vam reći... 2:30 ujutru i kao što možete vidjeti. Upravo sam montirala video do sada, znači bukvalno oči mi se sklapaju, glava mi pada, ništa, nastavljam vlog sutra, to sam htjela da završim današnji dan, javljam se sutra, tako da, eto, možda današnji dan nije bio toliko zanimljiv, nadam se će svakako naredna 4 biti bolja i to je to. Eto, ljubim vas puno, laku noć. Lepotice, hoćeš da pošalješ poljubac? Ćao svima, evo danas je dan sutradan, utorak čini mi se. Čujem te muziku iz kafića, tako da kapiram da će mi vjerojatno lupiti copyright. Ako ne lupa, ja sam srećnica. Naručili smo, pijemo kafu, sok i posle toga idemo sa Sarom i sa Ninom u igraonicu. Izgubila se da. Ne! O moje srećno prase, gdje je? Aurora je izgubila mamino srećno prase koja stoji u novčaniku i donosi pare. Jaj, prase! Evo ga srećno prase! Happy pig! Sve bakim happy pig! Jer lep sokić? Moraš da možete tove maslisati da ti ne bude masan video. Ćao svima ljudi, ista meta, drugo rastojanje. Obožavam to što me svi gledaju, što mi je tako... Što te briga, ženo? Ovdje sam sa Ninom, koja jako smara. Nina, totalno si asocijalna osoba. I osoba, znači, ono, i osoba koju ćete sada prvi put vidjeti u mom videu je... Sara! Kakva predstava upravo. Doveli smo decu... Molim te efekt, onako muzika. Da, hoću, obavezno. Svadbeni marš. Doveli smo decu ovde u kafeteriju. Zašto sam ja? A ne, evo, kad se ti pojaviš, onda mi malo izbalansiraš, inače sam baš svjetla, dobro, nema veze. Tu smo sa Taskitom, sa Vikicom i sa Aurorom. Doveli smo ih u igraonicu ovde u kafeteriji, koja je vrlo prilagođena mlađim uzrastom. Oni su svi negde u istoj dobi, što si sama rekla, tako da se super igraju, super se druže. Što sam ovako stala ovde kod?
da si ono došla u moju emisiju, ono kako se nam glavom ti je tako dobro. Tako je. Evo malo Nina, čisto da ne bude... Tu sam i ja. Imaš nove prijatelje za posledaš stare. Evo, ovo su sve moji prijatelji, ja sve okupim. Ja sam zaslužna. Evo ga, prepa se penjem toga, dođi vam. Dođi. Ajmo na pepe. Učni. Oba. Imam pepe. Daski, hoćeš da mašeš jednom za mene? Da. Ajde jednom, ćao! Bravo! E ti treba pomoć, Aurore? Ajde, polako. Kako to izgleda umeđu vremenu? Jel imam? Ajde, spuštaj se! Bravo! Baci pet! Baci pet, Viki! Baci pet! Bravo! Šta ljubavi? Znači ja to ne te. Ajde dođi vamo, seka se spušta niš tobogan. Dođi vamo sa njima da si igraš, ajde. Dođi. Ne bi ga. Polako samo Viki da ti ne udari, važi? I se vi lepo igrate? Aurora, jesu otišli drugari, srećo? Otišli su drugari u Mek, a mi smo ostale da si igramo ovde. Zato što je Aurora ručala. Evo ljudi, ja da vam sjavim, došli smo u kući, trenutno je 9 sati, Auroru sam upravo uspavala prije 5 minuta, bila je preumorna, baš se lepo izigrala, tu je moja mama, ako čujete da nešto čingrlja u pozadini, bacit ću se na pregled komentara što se današnjeg videa tiče, mada vidim da su pregledi super, rekla bih i komentari, bar ono što sam do sada videla preko telefona jer sam ceo dan napolju, to ste videli. I to je to, evo kraj današnjeg dana, nemam što dalje specijalno da vam snimam, bit ću kod kuće, ništa novo, ništa revolucionarno. Tako da vidimo se sutra. Ko je pobedio? Ja. Čestitam. Druga ruka, desna ruka se daje. Ovako, stisni jako, to onako ljudski. Ovako. Čestitam ti. Evo ljudi, ja da vam se javim, danas je sreda. Moja mama se igra u pozadini igre memorije sa Aurorom. Ja sam malo prestala pijen kafu, moram da priznam da sam danas duže odspavala, mama je čuvala. Danas je grozan dan, nije još uvijek počela kiša, ali je vrlo tmurno, tako da verujem da će padati kiša. Imala sam ideju da idemo u igronicu kao juče u kafeteriju, ali nisam sigurna koliko ćete se to moći realizovati, da tako kažem. Tako da ćemo verovatno sjediti kod kuće, tako da ćete možda biti uskraćeni za snimanje ovog dana, s obzirom na to da ako budemo bili kod kuće, zaista se ništa zanimljivo neće desiti i revolucionarno što bi vas eventualno interesovalo. Ali ako se vrijeme poboljša, odnosno popravi, onda ću biti vrlo srećna i da mogu da vas vodim sa sobom i da radimo nešto zanimljivo napolju, da idemo na kej ili nešto treće, nebitno. Znači, da li ste vi zadovoljni našom uslugom u ovom salonu? Da, mama. Zadovoljni ste? Sada se penjirate, ali tako? Da. Dobro. Moram možda se učešljamo, recite mi da li ste zadovoljni? Da. Koliko ste zadovoljni? 1-5? 5. 5? Samo pokažite vašu dužinu, molim vas ovdje našim gledalcima. Prelepo, apsolutno prelepo. Ja, hoćete samo ovako da se jednom okrenete da oni vide vašu prelepu, tamo gledaj ka zidu. Prelepo, apsolutno prelepo. All natural, jel? Šta radiš, Aurora? I evo ljudi, kao što ste mogli vidjeti na prethodnom kratkom snimku, ubrzanom verovatno, kod nas je radna akcija ceo dan, bukvalno se ništa nije dešavalo, malo pre sam kupala Auroru, tačnije pri sat vremena, sad je negdje oko 8:30, za pola sata kreće uspavljivanje, ja sam uzela da stavim kokosovo ulje, to je nešto što inače praktikujem, stavila sam preko cijele kose i na teme i dužine u stvari, cijela dužina. Tako da to ću držim jedno sat i po dok sve završim obavezi, onda tamo kad se budem tuširala i prala kosu večeras, što će vjerojatno biti oko 11,
to ću onda da isperem. Imam neki online intervju za Mondo RS portal. Treba da pošaljem odgovore na pitanje u video formi do večeras, to još uvek nisam snimila, tako da biće jako zanimljivo. Već sam pitala ženu da li to mogu da pomerim za ujutru, zato što prosto nije bilo teoretske šanse, kažem vam, radna akcija ceo dan. Hvala Bogu, pa nije bio striktno određen termin, tako da verujem da je onako dosta fleksibilno što se tiče tog pomeranja. Tako da svakako to niko ne bi ubacivo u 12 sati noću, tako da verujem da to nije problem. Ajde, ljubim vas, da me ne gledate ovako, stvarno sam užasna. Ljubim vas i verovatno se vidimo sutra. Evo ljudi, dobar dan, četvrtak je. Sad ću da vam kažem koliko je sati. E, šalju mi se fajlovi za Mondo, tako da ne mogu sad da vam pokažem. Ima nekde oko pola jedan. Čekajte da vas postavim ovde, da ne moram da držim. Moment. Evo ja da vam se javim, upravo sam snimila intervju online za Mondo RS portal. To ćete vjerojatno gledati u nekom narodnom periodu kada mi Marija bude javila, javit ću ja vama. Naravno, evo pijem kafu, našminkala sam se kao što možete vidjeti potpuno basic. Na usnama imam samo ovaj Fenty sjaj, ovo je ovaj prvi koji su izbacili, Fenty Glow. Znači, bukvalno baš mi se nije šminkalo. Bila sam budna skoro cijelu noć, Aurora je bila jako, jako nemirna, išla do piške milion puta. Tako da ono do 5 bukvalno nisam zaspala, onda sam ustala jutros da se spremam i sve baš onako je naporno, tako da nisam imala želju da se nešto više šminkam od ovoga i mislim da skroz ok se snima i slika. Sad ću da vam pokažem jedan od klipova. Bila je ideja, znači online intervjua zbog korone i svega, prosto oni mi pošalju pitanja, ja snimim u video formi kao što bih snimila evo ovo za vas i to pošaljem, tako da eto, zaista se radujem i hvala puno ovim putem Mondo RS portalu koji me je pozvao da učestvujem na ovaj način u njihovom, da kažem, u kreiranju njihovog sadržaja. Sad ću da popijem ovu kafu do kraja, moja mama u sobi uspavljuje Auroru, pošto kažem već pola jedan, tako da ništa specijalno za danas nije planirano, vidjet ćemo kako će se dan odvijati. Moram da priznam, lepo je počeo, iako sam umorna, definitivno lepo počeo dan. I eto ljudi, to je manje više to, ne znam šta bih vas više davila, iskreno. Zaista se nadam da će ovo moj weekly vlog, da tako kažem, biti zanimljiv. Ako vam to bude toliko interesantno, da kažem, naravno vi ćete mi pisati u komentarima svoje utiske, ako vam bude bilo interesantno, ja mogu to da snimam svake nedelje, u smislu u ponedjeljak da izbacim tematski video i onda od ponedjeljka do petka snimam vlog za petak, tako da eto, to bi meni, da kažem, možda i olakšalo neke stvari, a eto, naravno, najbitnije, kažem, da se sadržaj vama dopada, tako da... Šta nema? Nema problema? Tako moja pući muziku i stužno i tako neće. Ali moraš da spavaš jer sva će deca porasti i ti ćeš ostati mala. Je znaš, Zlato? A i moram. A šta mora? A i moja tako bude. Pa neka bude tako, ali ti moraš da legneš. Ne možeš da spavaš. A tako moja bude. A dobro, ajde lezi ti sad. Evo, kao što možete vidjeti, naravno ja ću ovako da vam snimim brzinu, zato što još uvijek ništa nije gotovo. Evo, još uvijek se čisti, moram danas da brišem podove. Tako da, ali vidite da je dosta, dosta praznija. Ovdje imam kutak kao za kafu i za čaj. I ovdje mi je, ove police su sređene, što mi je bilo najbitnije. Vidjeli ste juče kako sam ih brisala. Nova zavesa, moj komšija naravno. Evo, sela sam u svoju kručku, moj komšija su upravo sklonio iz dvorišta, vjerojatno video da snimam, odnosno čuo. Tako da, okej. Uglavnom, eto, molim vas, nemojte da džadžujete, što bi rekla Anđela, još uvek zaista ovo ništa nije gotovo, moram da ribam elementi i tako dalje, ali suština, srž cijele priče je definitivno gotova. Tako da, eto, ja zaista, za razliku od moje mame, ja preferiram minimalizam i zaista, eto, posle toliko godina već života sama u ovoj kući, odlučila je da, to jest odlučila smo zajedno da mi obezbedimo taj moj toliko željeni minimalizam. Pošto je moja mama sve, samo ne, minimalista bukvalno, znači ona voli te detalje i sve. Ne mogu da držim, ova ruka me boli, uglavnom htjela sam da kažem malo pre dok sam snimala intervju, moje komšije su toliko puštile muziku i toliko su vikale po dvorištu da sam ja bukvalno bila u fazonu ljudi koji budu ovo gledali, koji budu montirali ovaj materijal koji sam poslala, bit ću u fazonu, bože, gde ova živi uopšte, kao šta je ovo. Tako da nadam se da se to neće toliko čuti, ja sam pokušala onako da pričam glasan i da ih bukvalno nadjačam, da ih nadglasam. Sad koliko je to uspješno, vidjet ćemo. Ali eto, to je to. Moja mama uspavala Auroru, možda i ona zaspala, Bog te pita, pošto ih ne čujem uopšte tamo u sobi. Tako da ću da vjerojatno iskoristim priliku dok pijem ovu kafu da pogledam neki video na YouTube-u. I to je manje više, to ja sam zaista nadam da vi uživate u ovom weekly vlogu, kao baš se toga, baš sam ne dešava mnogo toga. Evo ljudi, ja nemam pojma šta da spremam za ručak, iskreno, juče sam pravila pohvare tikvice, pire, krompir i supu domaću. Nemam pojma šta da spremam, iskreno, neko povrće, nešto.
nemam meso, iskreno mrzim je sad jedan da kupujem, a i skoro svaki dan jede, tako da nije toliko bitno za jedan ručak da preskoči meso. Možda će jesti za večer ili nešto, uglavnom, ne znam, sad ću da vidim ovaj letter gori, sad ću da vidim šta ću, možda ću da stavim neko povrće u voku. Ovaj, to mi je ono najbrži i najlakši način, a zdravo je, zato što nije na ulju nego na vodi, tako da... Sad ću da vidim, ostalo mi je malo supice od juče za nju, možda ću napravim novo, ne znam. A šta ide, kaži ti samo baki, kad pravimo keksiće, šta ide u keksiće? Pecivo. Dobro, a šta ide? Ide brašno? Pecivo. Brašno za pecivo, da. Puter? Da, puter. Jaje? Jaje. I? Šećer? Tako je, bravo. Ljubavi, šta tu ručak? Šta imaš danas za ručak? Špagetice. Špagetice? Knedlice. Knedlice? Da. Knedlice i? Ne znam. Šta je to? Spageta. Da, a šta je ovo? Pire? Krompir. Pire, krompir. I povrće. I knedlice. Samo polako vruće, mama sad napravila pire pa da se ne ispečeš. Bolje prvo jedi povrće. Ćeš da probaš? Povrće nije vruće. Nije vruće, možeš, šta je bilo? A? A? Možeš. Duvala si, može. Nastre, ti ko puziva zle, je pot. Tako. Ne, nego tako. Ti voliš da snimaš? Da snimaš, da sviraš? Evo, raduje se koliki zlati, vidite mi ovo. Gde si koliko zlato, kućiće, astra, svi te pojme. Gde je koliko zlato? Bože, gde si koliko zlato? Evo ljudi, da vam se javim, kao što ste vidjeli, stigli smo u Deč. Dovezala nas je Velja, tako da mamu smo ostavili zajedno sa mnogim nekim stvarima vezano za preuređenje kuhinje koje ste vidjeli u prethodnim klipovima. Ovdje ne smijem puno da vam snimam zato što je sve je nekako u toku radova i kuće i dvorište i sve, onda moju mamu nervira kad ja to snimam, zato što ona to voli da bude natveć perfekcionista. Tako da upravo vidim Velju kako se isparkirava, toko mi baš nije najjasnije gdje idem, pošto Aurora i ja treba da imamo s njim. Ali eto, kažem, bit ćemo ovdje kratko, možda sat vremena popijemo kafu, već je 8 sati, tako da moramo da žurimo da bi se Aurora okupala i legla u neko pristojno vrijeme, tako da, eto, to je to. Ja bukvalno jedva čekam da sutra gledate vlog, da mi kažete utiske, zato što ako vam se ovo sviđa, kao što rekoh, radit ću češće, nije mi problem, tako da, ništa, da vidim što radi Aurora, ispravim kafu, to će komšija verovatno preko puta, i to je to. Ajde, imate nešto kažete, gospodine? Nemam ništa da kažem, izjavim. Ajde, izjavi nešto. Sve napismeno dajem u štampanoj formi u 5 primjeraka. Ćao svima. Ćao svima. Hvala. Hvala. Hvala što ste gledali naš video. Gledajte jedan moj video. Vidimo se u ponedeljak. Vidimo se u ponedeljak. I pošalji poljubac. Kaži čao. Čao.